Stalni predstavnik Rusije pri Evropskoj uniji Vladimir Čižov saopštio je da uskoro završava svoj mandat u Briselu nakon 17 godina rada. Uskoro odlazim, moj mandat se završio. Već mi je neprijatno da budem živi spomenik strateškog partnerstva Rusije i Evropske unije, rekao je on ruskim novinarima u Briselu. Ime svog naslednika nije naveo. Mogu reći da sam tokom svojih oproštajnih poseta upozorio Evropljane da je mnogo jednostavnije spaljivati mostove nego ih kasnije obnavljati, istakao je Čižov. Po njegovim rečima, Evropska unija uporno i svesno odbija da vodi samostalnu politiku, o čemu dugo vremena pričaju različiti predstavnici. Po njegovim rečima, Evropska unija se brzo pretvara u ekonomski privezak NATO-a. Zemlje Evropske unije su već otišle predaleko u sankcijama protiv Rusije i više ne mogu da se vrate. Oni su otišli dovoljno daleko i ne mogu više da se povuku. Mogli bi da zavrnu slavinu Severnom toku 2 i njihov problem bi bio rešen. Ali to bi bio neuspeh celokupne njihove politike, a to je poraziti Rusiju i njenog predsednika. Naravno, u ovoj situaciji uključivanje Severnog toka 2 bi bio njihov neuspeh, rekao je on. Istovremeno, prema njegovim rečima, impuls sankcija do sada je u velikoj meri oslabljen. U stvari, sada im je ključni problem gas. Oni nisu u stanju da odustanu od ruskog gasa, ma koliko želeli. To ne znači da su svi 100% zavisni od ruskog gasa. Postoje zemlje kojima uopšte nije dostupan, ali generalno, ekonomija Evropske unije još ne može bez ruskog gasa. Zato me nije iznenadilo što nisu mogli da se dogovore oko gornje cene, dodao je on. Kao rezultat toga, Evropu čeka surova zima.